U vrelim letnjim danima, kada je potrošnja vode povećana, na građane se apeluje da racionalno koriste vodu za piće. U javno-komunalnom preduzeću Komunalac u Vrbasu i pored povećane potrošnje od 30%, nema restrikcije vode i smanjenje pritiska u vodovodnoj mreži. Situacija u Vrbasu je stabilna, vodosnabdevanje se vrši bez ikakvih zastoja. Svi kapaciteti koji su u sklopu sistema vodosnabdevanja su u funkciji, tako da za sada nismo imali nikakvih problema, mi očekujemo da imamo bilo kakvih problema do kraja ove sezone. Ono što jeste uobičajeno za ovo doba godine da je potrošnja povećana, tako je kod nas potrošnja je povećana za nekih 25 do 30%. U seoskim naseljima to je malo izraženije, malo više, što je razumljivo zbog mnogo više individualnih korisnika. Kada se radi analiza i po samostalnom liku potrošnje je značajno veća, što je jasno indikator da je voda se koristi malo i nenamenski, koristi se za zelenje površina bašta, što i jeste razumljivo, ali mi u svakom slučaju apelujemo na građanstvo da se voda koristi isključivo za potrebe higijene i za piće, kako ne bi došlo do nekih otežanih stanovanja, mada kažem, ne očekujem da ćemo imati bilo kakvih problema. Uvek je u ovih 2-3 meseca taj talas koji ide, je svaki vodovod na ispitu. Ja mislim da smo ga mi za sada uspešno položili i ne verujem da ćemo imati bilo kakvih problema dalje. U proteklih nekoliko meseci izgrađeno je pet novih bunarskih polja kapaciteta od 12 litara u sekundi sa opremom najsavremenije generacije. Poslednje ulaganje u modernizaciju sistema vodosnabdevanja u Vrbasu su deo projekta koji je potpisan sa Nemačkom razvojnom bankom, a koji je na polovini realizacije. Nakon završetka biće omogućen još veći kapacitet na samom izvorištu, tako da će ispravna voda biti distribuirana u sva naseljena mesta Vrbaske opštine.